Ja vas vodim u budućnost. Ovo je, u stvari, emisija Mondo Pop, odlazak u budućnost i predstavljam vam pet filmova koji su najočekivanije premijere 2020. godine. 17. januara 2020. nešto što će da povuče na radost. Bad Boys for Life. Will Smith i Martin Lawrence su ponovo omiljeni policajci Bad Boys. Producent je ponovo Jerry Bruckheimer, a reditelji su zanimljiv duo Adil El Arbi i Bilal Farrar. Možda niste čuli za njih, ali ćete tek čuti. Oni su dva Marokanca koja su studirala zajedno na univerzitetu u Belgiji i dokazali su se niskobudžetnim filmima Blank i Gangsta kao najbolji poznavaoci evropskog gangsta fazona. Posle Bad Boys, ovaj duo čeka snimanje novog nastavka policajca sa Beverly Hillsa, Eddie Murphy, je već potpisao da hoće da igra, a Jerry Bruckheimer će da producira. Shining 2, tako ga zovu. Reditelj Mike Flanagan se oprobao u horror žanru serijom The Haunting of Hill House, Oculus, Gerald's Game. Ali je sada pred ogromnim izazovom. Naime, on će po literarnom predlošku i scenariju Stephena Kinga snimati Dr. Sleep, koji je neformalni nastavak The Shining. Glavnu ulogu u ovom ostvarenju igra Ewan McGregor, a premijera se očekuje takođe u januaru 2020. Znam i šta ćete raditi za Dan zaljubljenih ili Svetog Trifuna ili 14. februar 2020. godine. Ići ćete da gledate 25. instalaciju filma o Jamesu Bondu koji režira Kori Fukunaga, a ovo je poslednji put da će Daniel Craig igrati najpoznatijeg tajnog agenta na svetu. Da čujemo malo šta se sprema. Bond 25 je samo radni naslov za 25. pojavu Jamesa Bonda u našim životima, a film će se zapravo drugačije zvati, to ćemo saznati u narednim mesecima. Ono što znamo trenutno, Daniel Craig će se posle ovog filma oprostiti od agenta 007. Helena Bonham Carter će verovatno igrati glavnog negativca i to će prvi put biti da žena igra ključnog negativca u filmu o Bondu, a što se reditelja tiče, krajem leta je Danny Boyle objavio kako izlazi iz projekta, a na njegovom mestu je došao Kari Fukunaga, što su po meni dobre vesti. Fukunaga je režirao prvu sezonu True Detective, kao i seriju koja je trenutno aktuelna Maniac. 26. jun 2020. 34 godine i jedan mesec posle premijere originalno Top Gana, Tom Cruise se vraća kao Maverick ovog puta u ulozi instruktora. Da vidimo šta trenutno znamo o filmu. 100 miliona dolara je budžet, Jerry Bruckheimer producira. Ovo je zaveštanje Tonija Scotta koji je jako želeo da režira film, ali nažalost on je sam sebi oduzeo život pa neće moći da režira iz objektivnih razloga jer nije živ. A da vidimo koga tu imamo i od stare ekipe. Tu su Val Kilmer koji je objavio na svom Twitteru da će igrati u novom Top Gunu. Kelly McGillis od novih, tu su Miles Teller i Jennifer Connelly. E sad, ono što je takođe zanimljivo, to je da će Harold Faltmeier, koji je pravio onaj odličan soundtrack, takođe praviti soundtrack i za Top Gun Maverick, a za sve ljubitelje kempa u Top Gunu, a Top Gun je ceo kemp, tu je i informacija da Kenny Loggins, koji je napisao onu pesmu Danger Zone, kojom se i otvara film, takođe se vraća i u Top Gun Maverick. Danger Zone će se pojaviti i u ovom filmu u nekoj varijanti, ali Kenny Loggins nam sprema i nove pesme za Top Gun. Mislim, mi svi koji to volimo, nama će biti fenomenalno, a vi koji ne volite, vama će biti grozno, ali bilo vam je grozno prije 34 godine i mesec dana. A da vidimo ko režira. Čast i obaveza da nasledi Tonija Scotta pripala je Josephu Kosinskom, koga možda znate po filmu Tron Legacy.
A eto imamo i podatak šta će Tom Cruise da vozi u Top Gunu, a ja sad ovo moram da pročitam zato što ja ne znam ništa o avionima. Super Hornet F-18. 18. decembra 2020. Divan jedan datum za sve ljubitelje Jamesa Camerona i Avatara. Ja ne spadam u ljubitelje Avatara, mislim, ja sam fan Jamesa Camerona, ali Avatara nikako, ali on tada prikazuje dvojku. Drugi nastavak, on paralelno snima drugi i treći nastavak, a sprema se i četvrti nastavak Avatara, verovali ili ne. Za ljubitelje ovo je stvarno super vest, a za nas koji kao pokušamo objektivno da posmatramo celu ovu situaciju, eto, i dalje ćemo objektivno da posmatramo. Za sve vas, evo malo informacija. 250 miliona dolara je budžet. Tu je cela ekipa iz prethodnog Avatara, i Sam Worthington i Zoe Saldana. Uključila se i Kate Winslet, sa kojom je James Cameron radio na Titaniku. Tu je i Sigourney Weaver, koja je u prvom Avataru umrla, ali nema veze, sad je kao oživela, tako da se i ona pojavljuje u Avataru 2. Svi su, koliko vidimo iz informacija kojima se trenutno barata, morali da nauče da rone na dah i to tipa nešto do 7 minuta ili do 7 metara, ne mogu da se setim sada da li 7 minuta ili 7 metara. Russell Carpenter, koji je dobio Oscara za Titanic u sradnji sa Cameronom, naravno, se vraća kao direktor fotografije za Avatar 2. Ovo je bio Mondo Pop, odlazak u budućnost. Pripremam vas na ono što će da vam se dešava u bioskopima 2020. Do sledećeg viđenja. Futuristički pozdrav!